svima, ja sam Nađa, dobrodošli naš novi video. I danas sam došla u ovaj prelepi park da vozim biciklu i da se malo smrznem, pošto je jako hladno. Izgleda da će i kiša, ali nema veze. Kao što možete da vidite, iza mene se nalazi jedno lepo jezerce, a ono su patkice. I kaskade koje leti rade, ali sad ne znam što je hladno. I obično ovde je uvek gužva i ima puno ljudi, svi dolaze na piknik. Ali to je leti. Ne znam ja, vidite, eno su male zeke. Evo su tu. Evo tiši se, evo ga jedan tamo. Ne znam da ih, ja ću probam da priđem. Ne verujem da će da... O, tiši su, evo ga. Ade! Inače, ovaj park je baš veliki. I... Sad je malo prazan, ali... Na leto je uvek... Više ljudi ima i uvijek je lepše, jer je leto. Zečevi! Eno ga još jedan tamo, ali neće da pređe on. Evo je i karta ovog parka. Pogledajte koliki je. Mi se prvo nalazimo tu, ja mislim. Da. Neću da fokusiram. Mi se nalazimo tu. Malo pre smo bili na kaskadama koje su tu. Znači, sad smo to mi prošle. I pogledajte koliko još ostaje. Znači, park je jako veliki. Ne verujem da ću moći sve da vam pokažem. Ali nadam se da ću vam pokazati veći deo. I sad smo se zaputile kod ovog velikog jezera i pokazat ću vam ovaj krug gde može da se voze roleri, bicikl ili tako nešto. Sad ću da vam pokažem ovaj most koji se upravo tamo nalazi, samo malo. Evo je moja bicikla. Evo ga most. I most, ispod mosta prolazi pruga. Mogu i to da vam pokažem, ali da. Ali ima ova visoka ograda, tako da ne znači da se vidi drugače. Eno je pruga. I ovde deca, ne znam s kog razloga, voli da se penju na one male stubove i da pade. Videla sam da se kako je palo, znači slomilo se živo. I sad ćemo da idemo tamo i javljam vam se posle. Evo, počela je da prska kišica, pa sam se sakrila ispod ove nadstrešnice, ali čim prestane, nastavljam. I evo da vam pokažem jezerce. Ovo je to veliko jezero o kom sam pričala. Ja sam bila malo blizna vas. I evo tu ima klupice i trava i tamo ima velika livada. I tu uvek dolaze ljudi da prave piknik. Da uživaju i da se sunčaju kad ima sunca. Evo, ali čak i kad je hladno, dečica se igraju, ljudi došli da pročitaju. I eno, neko radi sport. A ima i ljudi koji trče. Pogledajte kako je ovo veliko, znači tamo iza šuma. Svuda i jako je lijepo. Mislim da je kišica stala, tako da ćemo nastaviti. I evo su konji. Mislim, ovo su policajci na konjima. Oni nas čuvaju. Ovi konji su mnogo visoki. Kao što sam
rekla, evo došli smo na onu veliku stazu gde se ljudi voze, kao što možete da vidite. I sada ćemo da obiđemo jedan krug da vam pokažemo koliko je to veliko. Vazimo se! Eno ga tamo neki kafić. Ću da vidimo što ima tamo. A, prodaje se nešto za jelo ili za piće. Sad ćemo da siđemo da vidimo šta ima. I kupila sam jednu krofu sa Nutellom i sad ću tako slatko da je pojedem. Oh, ne možemo sad, mokro je. Joj. Žao mi da jedem. Hej, danas ćemo da ostanemo u kući, da se ja malo odmaram, pošto sam povredila nogu. I još uvijek me malo boli, ali proći će brzo, nadam se. I tako da danas sedimo u kući, odmaramo se, uživamo, gledamo neki film. Tako, svašta ćemo da radimo. Evo, sad ćemo da pravimo kolače, pošto danas ostajemo kod kući, jer mene boli noga, kao što znate. I sad ću da vam pokažem kako ćemo lepe kolače da pravimo. Spremili smo sastojke. Evo ovako, pravit ćemo ovaj kolač, Paris Brest. Vidite kako lijepo izgleda. Spremili smo sastojke i čekamo još neke sastojke koje nam fale da nam donesu njeni mama i tata. I onda ćemo da spremamo svašta i bit će jako ukusno. Njam, njam. Evo sad ćemo da idemo da kupamo kucu Roki, a sad ću da vam pokažem kako da kupamo. Ovo je fizikalno kupano. Bravo! Mi se какой сладок. Бить! Дай вам покусать, сейчас, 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 сейчас. Ама сад мало лежим у кревету, одмарам се. До сад нам је немамо шо да радимо, уживамо мало на одмору. И тако. Ама сад лакирамо ногти, Vidite kad na ovom mašinu se tako dobro sušimo nokti. I tako. Vidite kako imam lijepu boju, ovu kikorak. Neka ljubičasta boja, baš lijepa. I ovo baš lijepo stavak za divno. Penelope maže nokte u crno. A ja ovo ljubičasto, možda ćemo pas nešto da crtamo. I tako uživamo, lakiramo nokte. Posle ćemo da završimo naše kolače, da gledamo neki film. Tako. Thank you.
vidio kako sam nalakirala. A pre nego što smo lakirale nokte, koristili smo ovo nešto za neke tablete koje se stave u vodu i koje nam pomažu da nam nokti budu bolji, hidrantni i pomaže noktima. To smo stavljali u jednu činicu s vodom, s kao neke tablete, šumiće i kao neke lijekove izgleda i to se sve voda pretvori u roze i liječi naše nokte. Ovo je nešto predivno. Ovo je čips i neki sos kao, zove se gumelkama, ne znam kako tako se zove, ne znam na srpski, preukusno je. Njam, njam. Mnogo lepo. Inače, ovo je napravila Penelopina mama. A mi sad spremamo naše kolače, završavamo. Tako je tako da vidim na kuhinju. Odlični su. Sad ćemo da ih napunimo sa filom. Hvala su nam kolačići. Sada nisu baš najbolji stvari, ali kolačići. Pošto sam se danas jako umorila i baš sam dobro radila na svojim mišićima, mogu da odem kući i da se odmorim, a i kreće kiša, bolje da požurim. Znači ima da budem sva mokra. I ljubim vas puno. I slobodno ako vam se svidio video, lajkujte i komentarišite i prijavite se na naš kanal. Ćao!